Pravična raspodela subvencija, pošto 35% sredstava ne završi tamo gde treba, kao i povećanje agrarnog budžeta u budućnosti, srazmerno njegovom učešću u brutodruštvenom proizvodu. Neki su od glavnih zahteva koje su ovdašnji privrednici predočili ministarki poljoprivrede i zaštite životne sredine. Privrednici insistiraju da se agrarni budžet u narednim godinama poveća na 5-10% ukupnog budžeta. 5-10%. Zašto? Da prestanemo da izvozimo sirovinu. I tako sakaćena poljoprivreda učestvuje u radnji budžeta preko 20%, a ima preko 25% izvoza koji je u suficitu 100%. Šta bi bilo kad bi bilo? Znači, daj da jednom pomognemo onoga koji daje, koji može, a da malo smanjimo onim od kojih nikakve koristi nema. Izostanak očekivanih rezultata po pitanju stimulisanja ratarske proizvodnje uz mere štednje glavni su razlozi ograničavanja subvencija na 20 hektara po gazdinstvu, poručila je ministarka. Ona je dodala da će sve ostale mere biti iste, a bit će uvedene i dve nove, subvencije za kvalitetne priplodne krave tovnih rasa i subvencije za tovnu jarad. Ona je ocenila da se ovim izmenama postižu uštede u sklopu sveobuhvatnih mera štednje, podstiče stočarstvo i štite mala i srednja poljoprivredna gazdinstva. Ove izmene, one se ne odnose na 95% poljoprivrednih gazdinstava koja su registrovana i koja ostvaruju pravo na subvencije. Dakle, preko 310.000 gazdinstava neće biti oštećeno. One čak dobijaju i mogućnost za još dve mere agrarne politike za stimulisanje razvoja stočarstva. Godišnja Skupština regionalne privredne komore bila je prilika da se sumiraju rezultati, ali i da se nagrade najbolji u ovoj godini. Godišnje nagrade komore dobili su preduzeća Selma, Industrija mesa Topola, Norma grupa Jugoistočna Evropa, Livnica preciznih odlivaka i Autoservis Disić.